se ubrzao. Prethodnih dana Pčinski okrug zadesile su poplave i klizišta. Više je uzroka bilo za izlivanje reka. Natopljena zemlja, kiša, otapanje snega, a neki kanali i potoci nisu bili očišćeni. U pet opština proglašena je vanredna situacija. Kako je trenutno stanje, to će nam ovog jutra reći Danijela Manić-Stojković. Ona je u Korbevcu gde je bilo veoma teško. Danijela, dobro jutro, slušamo te. Dobro jutro, Ana. ...finskih istraživača. A finski naučnici ispitivali su dečje navike u ishrani koje mogu da utiču na povećanje masnog tkiva i kardiorizika. To teritorije bilo je odsečeno, mnogo problema zadavao i sneg, rušio je dalekovode, a takođe je problemi i na magistralnom putu Surdulica, Vlasinsko jezero, Bosilegrad. Koliko puta govorimo o alimentaciji, o osnivanju alimentacijonog fonda i svim onim merama koje će biti od sada usmerene na nesavesne roditelje. Donose lažne potvrde, odnosno potvrde o lažnim minimalcima. Svako igra na neku kartu, ali čini se da će nacrtom novog zakona stvari krenuti u nekog.